Evo ovako, moja prva ljubav iz mojih školskih dana, iz krajem tako, zapravo pred kraj osnovne škole, znači osmog razreda, ono, upis u prvi razred srednje škole. Dečko je iz mog mesta, nešto tu blizu. Tako mi smo se nešto krišno vidjeli da niko ne zna, ni njegovi roditelji, ni moji. To je uglavnom bilo neko držanje za ruku i ljubakanje iza škole. Naravno, to je sve trajalo do momenta dok ja nisam došla u Beograd, ali hoću samo da kažem da su to prvo neko moje zaljubljivanje i sigurno se ta prva ljubav nikad ne zaboravlja. To su ti pravi devojački, oni najžešći otkucaji srca. Ja tog mog prvog dečka i dan danas ponekad vidim, čujemo se, živi u Holandiji, vrlo često dolazi, ima dvoje dece, oženjen je i tako dosta dobro izgleda. I eto, to je otprilike to o moje prvoj ljubavi.